Kviz. Sa ovih visokih kula čitavoj naciji emituje se televizijski program i milionima porodica donosi različite vrste zabave. Na primjer, otac porodice voli dobru komediju. Majka uživa u operama. Sinčić naravno voli obrazovni program. Jedan od najpopularnijih programa na televiziji je Kviz. Kviz? Pa ja obožavam kviz. To je moja najomiljenija zabava. Evo nas opet, dragi gledalci, sa novim najboljim kvizom do sada. Pobedite ceo svet. Da li ste spremni za naše pitanje? Ja sam spreman, šefe. Onda da počnemo, ali prvo malo reklame. Da li ste probali ovo ulje za rast kose? Ono sadrži pileću mast. Samo pogledajte i sve će vam biti jasno. Još samo malo, dragi gledalci, pa ćemo početi sa našim kvizom. Ali prvo čujmo šta proizvođači kažu o ovim novim kolima. Nikad do sada niste pitali o Fakfa Cola. One su prosto predivna. Mogu da stanu u moj mali notes. Još samo malo, dragi gledalci, pa ćemo početi sa našim kvizom. Ali prvo čujmo šta čovjek koji misli kaže o pušenju. Ja ne pušim. Najzad na tržištu tačkasta pasta za zube. Za očaravajući osmeh upotrebite tačkastu pastu za zube. Pre nego što osvojite ceo svet, poslušajte poruku našeg glavnog preduzeća. Za lepu kosu upotrebljavajte preparat Kosolep. Preko celog dana vaša će frizura biti očaravajuća. Samo pogledajte te postojane uvojke. Imate suviše kilograma, onda su naše tablete za vas. Uzmite nekoliko i vaše salo će se jednostavno otopiti. Neće više biti besanih noći ako upotrebite ovo što vam preporučujemo. Da biste zaspali kao jagnje, dovoljno je da odvrtite za pušač. Samo tako zaboravit ćete na sve brige. Da li ste spremni da osvojite ceo svet? Ako jeste, probudite se. Uzmite malo hartije i olovku. Hej, sačekaj mene! Pitanje za naše gledalce glasi: ko je sahranjen u Grantovoj grobnici? Ja znam odgovor. Dobit ću nagradu. Neko je upao! Pa ne može tako, burazere! Ispadaj! A sada naše preduzeće za proizvodnju gume nudi vam najbezbednije gume na svetu. Dragi naši gledalci, prikazujem vam film o zelenoj aveniji, gde sve zeleno uključujući i drvo. Pogledajte te prave i čvrste zidove. Imam tačan odgovor. Evo našeg prvog učesnika. Da ponovimo drugi put naše pitanje, koje glasi: ko je sahranjen u Grantovoj grobnici? Njegov odgovor glasi: Napoleon. Profesore, da li mogu da porazgovaram s vama?
Žao mi je, gospodine, vaš odgovor nije tačan. Tačan odgovor na pitanje ko je sahranjen u Grantovoj grobnici glasi George Washington. Ipak dobit ćete utešnu nagradu, boravak na jugu toku cele zime. Besplatno idem da provedem zimu na jugu. Juhuhu! Još jednom vam prikazujemo naš najbolji program Haj ho Eskimi. Ali pogledajmo prvo malo reklame. Poludeću! Dragi gledalci, slika nestala zbog smetnji koje nismo u mogućnosti da otklonimo.